svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Ostavite like i subscribe ako vam se svidi ovaj epizoda i uključite to zvonce da vam dolazi svaki dan ovdje kad izbacim video i to je to, možemo mi krenuti. Znači evo ga, prvo i osnovno možemo uzeti drvo, to moramo. Da, ako se pitate zašto nema treće epizode GTA života, meni šef se nije dao snimat, tako da će valjda izaći za par dana. Evo ga, iskopano drvo. Evo tu mi ne treba, ne, vrati to. Evo ga, sad možemo ići. Ubit ćemo ovcu, zato što ja znam da će pas mrak i onda ću ja treba čekati da dođe dan i to je to. Eto, sad možemo ići. Meni je cilj da nađem selo i onda ja tu napravim sebi kuću odmah. Samo da bi imalo sela. Ili ona kuća od pillagera. Ovdje ima samo kamenje. Okej. Ma zašta, šta će meni selo? Ja sad mogu tu sam sebi napraviti sve. Puno tek kasnije naći selo. Znači ja ću ovdje sebi lijepo farmu, napraviti sve, kuće, građevine. Ovdje imamo čak i bundeve i strašilo jedno. Sad imamo ovce, sve. Znači 3 ljubone treba. Dobro, sad ću ja sačuvati, to je tu da idem samo ravno. Eto, našao sam čak i krevet. Znači što ovdje imamo. Hrana, kompas i... Dobro. Sat. I što mi dalje imamo? Ništa drugo, ostro imamo. A mogu bi ja ovdje napraviti. Da napravim tu kao neki most, a dobro, to ću sve kasnije isplanirati. Ja ću sad ovdje samo napraviti kuću. Čak ću imati bazen. Gdje samo da napravim. Ovdje nekak izgleda najbolje. Samo da ja nađem. Znači okej. Ovca tu hoda. Onda bi ja mogao napraviti ovak tu. Evo ga. Iskopat ćemo ovak. I ja. Ovak ćemo tu staviti ovak i onda tak imamo. Sad iskopamo ovu tu zemlju. Evo ga, i tu stavimo krevet. Da napravimo crafting table. Bravo ja, nisam ga napravio. I ovo je tu šta piće. Napravimo pickaxe i eto ga. Onda idemo još ovo tu kopat. Evo ga. Evo ga. Znaš šta, ja ću sad napraviti sebi... Da. Napraviti si lopat. Eto koliko lakše ide. Okej. Onda sad iskopamo još ovog. Evo ga. Treba ću još malo to proširiti kasnije. Ali dobro, mi sad imamo ovdje svoju kuću. Zaboravio sam stisnuti par puta na krevet da mi se sejva di sam. Evo ga, sad će mi se sejvat moja kuća. Evo ga, i sad samo da napravim ovako.
Još staviti vrata. Ovak tu. Eto, mogu tak ovdje gori isto. I napravim jedna vrata. I ja ovo napravim ja 3. Pa dobro, tak mi je Minecraft dao. I evo ga. To je to. Sad ću ja tu nekih par epizoda izmišljati kako da napravim most. Trsku ono da pokupim. Ok, vi kako lijepo napravljeno. Super, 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 super. Evo ga. Da mogu ja ovak nekak most. Ovo ću napraviti puno građevina. Vidite kak je lijepa ravnica. Ali nije baš neka ravnica, ali dobro, napravit ćemo mi to sve. Da tu posadim za početak. Evo ga ovak tu. Ne mogu tu. Ovak tu. Ovak. A ne mogu na gravel. Onda mogu ovdje. Znaš što je to tu iskopat. Uzeti to. I evo ga, sad ćemo imati više prostora za trsku. Eto. Ja ću onda tu još širiti tu trsku i to. Sada vidim kaj ima na ovom tamo drugom ostrovu. Ima i drva. Dobro. Ok. Znači ovdje sad da imamo... Pa ovo tu neka nova drva. Ok. Sada imamo ovdje ništa. Ovdje nešto. Rupe. I ja baš u rupu uskoči. Čuvam vodu. Dobro. Ovdje još jedno strašilo. Ovdje imamo pećinu. Da ja ovdje sve pretražim. Ok. Drva i cvijeće. Kuća neka. Aj dobro, uzet ću. Sve stvari iz nje. Znam ja ovu kuću ovdje ću sad naći drva, ugljen i da, pogodio sam. A zašto sam stalno nalazio tu kuću? Kad sam igrao sam i pokušavao snimat. I vidio ovdje. Evo ovdje gore imaju hilt. Hrana napokon. Pite. Dobro, još pita. Kruh. Ovo tu. Znači evo ga ljudi, sad da uzmem još ovih tu pita. Kruha i to. Ovo tu još ima, pa koliko ovdje ima hrana. Pa dobro, bolje da šutim, zato što niko nema hranu. Ovak dobro. U Minecraftu. Ok, Ender imamo tu. Još nego uzeti. Eto, Ender imam sad. Ok, vanja mrak. Selo sam našao ljudi. Ne, još creeper. Ne. Samo mi on falio. A sad ću ići spavat. Ljudi, našao sam selo. Kuću.
Ali ne znam zašto su meni zombi ko leteće glave. Ali dobro, sad znamo da imamo selo. Znači evo ova epizoda će trajati 20 minuta. Znači, imamo tu brdo je selo. Sad ja znam, ja sam zapamtio. To jest napokon ja našao selo, ja mislio nema tu sela. I ja hoću napraviti kuću, a zapravo selo. Okej. I je selo ljudi. S Iron Golemom. Znaš šta, ovo tu je bilo dobro za uzeti. Ja od uništit svoj krevet. Znači, našao sam selo. Au, jest dobro to. Znači, idemo do moje kuće. Znači, ova epizoda je predobra. Ja mislio još časnije puno tih epizoda praviti zgrade tu. Ali dobro, sad imamo od svega. Uzet ću trsku za svaki slučaj, ako oni nemaju. Da, mogu upravljati sa selom čitavom. Ja sad odu uzet krevet od tam. Ja sad ode. Eto, to je to. Ja sad ode u selo. Vidite koliko ovo je duboko. Ja bi tu kao trebao napraviti most. Pa bi. Pa sad imam selo. Znači ljudi, ja vam ovo snimam u koliko sat? 27. Onda ću snimiti nakon ove epizode za 8 minuta drugu epizodu odmah. Znači da ne trebate čekat. To jest, vi ćete gledati to je video i onda ćete pogledati za to jedan dan i onda to je to. I onda dođe drugi dan i ja izbacim. Okej. Jest dobro kad nađe selo. Ne trebaš praviti kuću. Sad da imamo ovdje što imamo. Armor, dobro. Znaš što, moja bi kuća mogla tu nekak biti. Tu niko ne živi. Aj vidjet ću za neke druge. Znači, to ćemo označiti. To, eto. Da im sad malo druge kuće.